Vratit ću se. Ako je stigne, njegove se večeras! Umavne iskipaš. Ode na onu stranu tamo. Preko krova da je brani. Napiće se kao majka. Danas, majko! Ja sam u tvojim godinama, bre, po dvorištu jurio živinu i sitnu stoku. Samo da bi stisao petu da izađem sa ženskom na igranku. Aj, dosta priče, treba da se radi, ovdje ima puno klijenta. Loži to ili ću tebi da naložim! Jao! Pazi, bre, čoveče, ispeče se. Jel mogu da iščupam jednu dlaku za uspomen? Što si pomislio? Kad bi moglo da mi je majka živa. Kad sahranite majku, javite se. Znam da si nas zajebao. Da sam ja psihijatar, ne bi ti išao kući. Stavio sam u sporogoreći štapin. Za pola sata počinje žurka. Ni ti nemaš majku, ni ja sad nemam majku. Isti smo. Stavim ja nju na sred dvorišta, ona u sredini, a ja prvo oko nje. 3 kruga strojevi. Sup, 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 sup. Što radiš tu? Pa ništa, gledam te. A što gledaš? Pa nisi original Plauš. Jesam gore, ali doli nisam. Priroda mi tako napravila. Niko mi ne vjeruje. Može tragično da se završi. Pokaži da me voliš koliko i on. Ja ću da poginem za tebe ako treba. Ako me voliš.